I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas ćemo igrati Clash Royale. Nije mi bilo davno, pa škola sad je kraj godine, tako da neću uvek baš svaki dan po jedan video, ali izaći ovako 2-3 dana po jedan video sigurno. Evo ovo je klan neki posavci. King Kong. Da, inače ušao sam areni 6. Sam to je na silni tester, Ban Tower, Macar. Gdje mi je nemoj deksta? Evo ga. Pokušavam 3000 golda, skupljam. Eto, stanirali smo mu jednog. Ajde, volao više da uđemo u tu. Minus 7. Danas mi je umiljena. Sad. Sad. Šta ćemo sad? Ljudi, znate šta ćemo? Idemo, ko hoće neko da igra tvanko? Uj, čoveče, zvonio mi telefon. Nema veze. Sad ću da uđem. Odlučio sam. Ko hoće neko? Dosadno mi je ljudi, pa znate što sam mislio? Da odem, mislio sam da vas zovem kad budem smislio šta ćem dalje, a mi se vidimo. Ne treba da zovem, nego da ostake da vidimo. Mi se vidimo, čao. Ljudi, odlučio sam da odigram. Usput da vam kažem, ako ste vidjeli broj, nema veze. Ja koristim veliku paku. Tak. A ljudi... Mislim da treba što je znam. Ja, da sam se malo više zeznala.
Ne! Ko? Ne! Kako nisam gledao? Aj, nisam gledao. Ja sam sebe već ljubim. Znači... Gledajte se, gledam kad nemam čime da se gledam. Možda govorim volamo, znači. A da... Zašto? Zašto sam ja taj? Znači šta, ja najbolje ubijem sam se. Ako se ovdje izgubim... Ojoj. Ništa više, nek mi baca, nek se odbrani. Evo, bravo. Bravo, sine, bravo. Gledaj meni ovo kad neće da ne ide nešto. Ljudi, znači... Sad ću mislim ilustra končiće. Da je, udara peka moj bato. Dobro. Ne tako da je ali dobro. Neću sad da zajebunim na ovom. Niti sad ono iz free chesta Legendary! Ja tako lijepo moj Legendary. Ljudi, nadam se da bude sljedeći klip da će malo mi je preskup da pišite mi deko evo koje kartice imam. Tu ću da stopiram sa karticama, čekaj, gledajte. To od kartice imam. Prvi deo. Drugi deo. To od kartice. Drugi deo. To od kartice.
treći deo, moj dek. Atonu foru, ali to svi znaju naravno. Op. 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 Jednostavno sam vraća ime te kartice. Pišite mi, molim vas, dekove i ko ima neki chest opening, neka mi da account, ja ću da otvorim. Već mi je drug rekao da će da mi da otvorim Legi chest. Ali dobro, uglavnom, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro.